Molimo se. Gospodi, se hvala ti za tvoju milost, hvala ti za tvoju reč. Molim te, govori nam, govori nam večeras. Želimo da čujemo o tebi i molim se tvoj blagoslov. Hvala ti, Oče nebeski. Amen. Verujem da svi od nas imamo barem jednog prijatelja, je li tako? Neko možda ima i više. Mislim, ne računamo na Facebooku. Ovako, redovne prijatelje. Verujem da stvarno imamo nekoliko prijatelja. I danas ćemo iz Biblije da vidimo jedan događaj o ljudima za koje ja mislim da možemo da nazovemo prijateljima. Znači, možemo da im damo taj naziv prijatelji. I ovim ljudima ćemo čitati iz Evanđelja po Marku, drugo poglavlje. Isto ovaj događaj se spominje i u Luci, Luka, peto poglavlje, ali ćemo mi da čitamo iz Marka. Ok, znači drugo poglavlje, prvih par stihova. Posle nekog vremena Isus opet dođe u Kafarnaum. Posle nekog vremena. Staću ovako usput, samo da objasnim šta sam ja ovako, samo video iz ovoga. Posle jednog vremena, nekog vremena, to znači da Isus bio otišao iz Kafarnauma, jedno vrijeme ga nije bilo ovde. I se mene zanimuje kao, a šta je bilo pre toga, ali? I hvala Bogu, imamo prvo poglavlje. Tamo je zapisano šta je bilo kada Isus bio u Kafarnaumu pre ovog događaja. U Kafarnaumu, znači Isus kada je počeo svoj rad, on je počeo da traži sebi učenike. Našao je Šimuna i ostale. I počeo je da, u sinagogi kada je bio, počeo je da jednom prilikom je izlečio jednog čoveka. I posle toga je Šimunovu taštu, jel je Petrovu taštu izlečio u toj kući. I desilo se to, 32. stih, znači prvo poglavlje, 32. stih. Uveče kad sunce zađe, dovodili su mu Isusu sve bolesnike i opsednute, te se sav grad skupi pred vratima. Znači, zamislite sliku. Sav grad se skupio pred vratima. On je lečio bolesnike, a bijehu mnogi znači mnogi bolesnici i razne im bolesti. Istera sve zle duhove, ali im ne dopusti da govore, jer su znali ko je on. I dalje, na kraju, jednom prilikom kad je izlečio jednog čoveka, 45. stih. A tek što je izašao taj čovek, počeo o tome govoriti, razglašavati događaje, tako da Isus nije više mogao javno ući u grad, već se zadržavao napolju na samotnim mestima, a ljudi su mu dolazili sa svih strana. Znači, Isus je počeo svoje delovanje i ljudi su samo grnuli na njega. I to je bila gomila i Isus je, njegov cilj je bio da propoveda evanđelje. Ljudi su usput donosili svoje bolesne i on ih je lečio. Isus nikog nije odbio. On ih je lečio. Ali toliko nije imao taj neki mir, jel, nije imao toku dana mira, da je morao da ide na samotna mesta. I tamo su ga ljudi našli. Znači, išli su za njim. Kao da su mu stavili neki oko onaj lokator, hvala lepo. I da ako preko GPS-a su znali gde je tačno, znači koja je doba dana i da mu odnesu svoje bolesnike. E sada, posle nekog vremena, Isus je opet došao u Kafarnaum. I kad se pročuda je u kući, drugi stih, skupiše se mnogi, tako da nije više bilo mesta ni pred vratima. Čim su ga videli u gradu, odmah su na Facebooku počeli da šeruju. Ej, Isus je tu. SMS su počeli da rade. Znači, ceo grad je saznao da Isus tu. Naravno, nije bilo interneta u to vreme. Ljudi su razgovarali jedan sa drugim. Pročulo se da Isus u gradu. U prvoj glavi, ceo grad se sjatio pred kućom. Tamo gde je bio Isus. Ja verujem da sad nije bilo drugačije. Piše ovde, skupiše se mnogi tako da nije više bilo mesta ni pred vratima. Znači, na vratima su bili i onda, znači, još ispred vrata već nije bilo mesta, nego su ljudi se gomilali okolo.
skupilo se dosta ljudi. Neki od tih ljudi možda koji su bili u toj gomili, znači ovo je samo moja nagađanja, možda nisu ni znali da Isus u kući. Nego videli su, ej, skuplja se red pred vratima, može se dijeli ulje i šećer, pa ajde stanem i ja. Ili neko tako, ovaj. Možda nisu svi odmah znali da Isus tamo, ali kad su čuli znači, čemu se, šta se dešava, ostali su i slušali. Piše ovde, i on im je navešćivao radosnu vest. Tako i danas u crkvi. Neki ljudi dođu zato što da čuju od Boga. Neki opet dođu da se nađu sa nekim. Možda je nekog drugog razloga, ali, da vide šta ima novo, šta se novo desilo sa nekim, da saznaju neke nove stvari. Ali kako god, neko namerno, neko slučajno, na kraju svi čuju Božju reč. Ili su tu za vreme časa. Tako je bilo i onda. Znači, gomila se skupila, neki znajući da Isus tamo, neki možda ne znajući, ali su na kraju svi slušali radosnu vest koju Isus znači, govori o njima. I odjednom, dok Isus govorio, prašina pada sa krova, sa plafona, i svi su tako mirno sedeli kao vi. Ne. A vidimo šta se desilo. Znači ovako, treći stih. Tada četvorica, zapamtite ovaj, znači ovaj naziv, samo ovo znamo o njima, četvorica. Tada četvorica, noseći uzetog, pođu k njemu, ka Isusu. Kako ga zbog mnoštva naroda ne mogoše doneti do njega, skinuše krov na mestu, nad mestom gde je bio Isus. Te kroz otvor spustiše postelju na kojoj leža uzeti. Šta se dešava ovde? Dolaze neka četvorica. Ne znamo o njima ništa. Znači, ne znamo kako se zovu. Neka četvorica. Noseći uzetog, paralizovanog. Osobu koja ne može da hoda. Osobu koja ne može da se brine na neki način samo o sebi. Da li ste ikad bili toliko bolesni da ne možete da ustanete iz kreveta? Meni se desi, jedno par puta sam, u stvari, štinuo živac i znači nisam mogao da se mrdnem. I onda zavisiš od drugih. Da ti pomognu da ustaneš, da ono, skuvaju ti, da jedeš i šta znam. I zaista si onako bespomoćan. U tom periodu nije postojala socijalna pomoć ili pomoć za bolesne ili ljude sa invaliditetom. Ljudi koji su bili bolesni, koji nisu mogli da se mrdaju, nisu mogli da rade. Ako ne može da radi, ne može da obezbedi sebi hranu. I bili su ostavljeni na milost i nemilost, tako reći, društva. Ako nisu imali nekog da se brine o njima. Može takva ova osoba, znači paralizovana. Ne može da hoda. I dolaze neka četvorica. Videli su, znači, da ne mogu da dođu do mesta, znači, ne mogu da uđu kroz vrata. Šta se dešava? Znači, oni nose bukvalno, znači, tu nije jedna osoba pa da se nekako provlači kroz ljude. Dve osobe naprijed, dve nazad, i u sredini, ali taj možda leža ili šta god je, na čemu su nosili tog čoveka. Idu i probijaju se kroz masu, oni se guraju. Imaju jedan cilj u glavi, da dovedu čoveka do Isusa. Oni su to videli. Kako su prolazili, možda im neko dobacivao, hej, pa šta radiš bre? Pa sačekaj red, vidiš kolika je gužva. Oni su išli napred. Došli su do vrata, znači vide, nema šanse da uđemo. A mi želimo ovog čoveka da donesemo do Isusa. Popeli su se na krov. Znači, koja je to slika bila za masu oko kuće? Kao što rade ovi, penju se na krov. Ja sam ovako, dosta volim ovako da vidim šta se dešava. Ja bih, mislim, vjerojatno gledao, kao, wow, šta će vidjeti ovoga? Verovatno su i drugi ljudi gledali kao šta će biti, možda neko zvao komunalnu policiju ili druga policiju redno ili vatrogasce, ne znam, ali znači, ova četvorica se penju na krov i nose ovog uzetog sa sobom. Znači, nekako ga, ne znam, ne mogu zamisliti tu sliku.
Mislim, tamo su bili drugačiji krovovi, ravni su bili sve, ali... Ali, mislim, na tuđu kuću se penju. Sad zamislite vi to. Možda tamo bio i vlasnik kuće, ali od gužve ništa nije mogao da uradi. Mislim, šta da uradi, kao, kako se pomeri od gužve. E, možda je on nio napolje, možda ovi ne mogu unutra. Ali tu još nije to. Nije sve. Ovi ljudi počinju da rasturaju kuću. Znači, prašina, Isus kako deli radosnu vest, govori s ovim ljudima, ona prašina pada sa plafona. Pogledaju gore, ono, nekako se, znači, taj krov prave rupu u krovu. I ljudi nisu mirno, ja, mislim, ja ne bi mirno sedeo da sam u kući i odjednom počne plafon da se kida, da se raspada. Ja bi, mislim, da bih bežao napolje, nastala bi panika u meni. Kao, a, šta se dešava? Ne bi mirno gledao ako kako mi prašina pada u oči i kao, wow. Zamisli tu scenu. Odjednom, znači, otvara se krov i možda je bilo napolje sunce, ako počelo sunce da sija na ljude unutra, ona kao, wow, dolaze na sunce sa krova, imamo onaj svetlarnik. Ne, imamo svetlarnik. Neko nam je otvorio krov. Znači, ova četvorica koja su nosili ovog uzetog do Isusa, znači, ništa ih nije zanimalo. Imali su jedan cilj, znači, pred sobom. Da dovedu ovu osobu, ovu bespomoćnu osobu, ovu osobu sa problemom do Isusa. Nije ih zanimalo možda dobacivanje ono iz mase, jer morali su se nekako progurati do te kuće. Nije ih zanimalo. I bar nije zapisano da ih zanima, pošto vidimo da su išli dalje. Išli su jedan korak dalje. Na vrata ne mogu da uđu. Popili su se na krov. Počeli su da ulažu svoj napor da bi napravili dovoljno veliku rupu ili u krovu da bi spustili tu osobu do Isusa. Ko su ova četvorica? Nemam pojma. Piše neka četvorica. Ili tada četvorice noseći uzetog, tako da je. Osobe bez imena. Ali ja rade jedno veliko delo. Imaju jednu misiju ili službu ili kao god da nazoveš. Znači, o njima ne možemo da saznamo puno na prvi pogled. Da samo prođemo ovako, ok, četvorice, idemo dalje. Ali ne, ajde vidimo, znači, šta možemo da izvučemo iz ovog teksta o njima. Bili su uporni. U svom delu koje su radili, oni su bili uporni. Nisu rekli, hej čoveče, slušaj, kolika je masa, znači, govore o ovom uzetom, jeli? Kolika je masa, pa ne možemo da se probijem, evo, ovo je najbliže što možemo da te dovedemo, pa dalje se snađi sam. Ne. Oni su se probili kroz tu masu. Morali su se probiti da bi došli do kuće. Dalje, kad su, znači, sledeći, uložili su svoju fizički napor ili fizičku snagu za drugu osobu, za osobu u potrebi. Nosili su je. Posle su rasturili krov. Posle su spustili tu osobu pred Isusa. Znači, nije samo da su se probili i rekli, slučaj, došli smo do vrata. Ne. Napravili su jedan korak više. Uložili su sebe fizički za ovu osobu koja je bila u potrebi. I treće, žrtvovali su svoje vreme za osobu u potrebi. Za osobu koja na neki način, možda loš izraz, na neki način je zavisila od njih. Uložili su svoje vreme. Žrtvovali su svoje vreme. Iako ne znamo njihova imena,
vidimo da imaju super karakter. Saznajemo neke super dobre stvari o njima. Uporni su, istrajni su. Ne u lošim stvarima, ne u lošim delima. Nego u ovom dobrom delu. Ulaču sebe fizičke za nekoga, a žrtvuju svoje vreme. I još jedna stvar, još jedna velika stvar. Ajde vidimo šta Isus. Peti stih. Isus vide njihovu veru. Isus je video njihovu veru. I reče uzetome, sinko, praštaju ti se gresi. Isus je video njihovu veru. Ne trebaju njihova imena. Isus je video njihovu veru. Ja mislim da je to je ako čast, Isus je video moju veru. Imali su veru u Isusa, u vezi ovog čoveka. Da nisu imali veru, ne bi, možda bi ga doveli do mase. Rekli bi, ok, toliko. Ali ne, oni su, ja verujem da su verovali da Isus može da izleče ovog čoveka. Popili su se na krov, napravili rupu u krovu i spustili čoveka ispred Isusa. Znači, bili su uporni, istrajni, uložili sebe fizički za nekoga, žrtvovali svoje vreme za drugu osobu. I na kraju imali su veru u Isusa u vezi ove osobe, u vezi ovog čoveka. Nekoliko puta sam čuo ovim ljudima, nazvali su ih prijateljima ovog čoveka. Pa su hteli da mu pomognu nekako, ili kad su čuli da Isus u gradu. Ne znam zaista da li su mu bili prijatelji. Ovako, da li se stvarno od prepoznavali ili možda šta je bilo, ne znam tačno. Ili su samo videli njegovu potrebu, pa je negde usput, pa su odlučili da mu pomognu. Ne znam. Možda su išli u pizzeriju neku. Imali su nešto zakazano. Ali su videli potrebu ovog čoveka. Videli su da je već čovek u potrebi. I žrtvovali su svoje vreme, pomogli ovom čoveku. Znači, ovo su moje misli, ništa od ovoga nije zapisano u Bibliji. Znači, ovo šta su oni mislili i šta. To su neke moje, znači, misli, pošto ne znamo o njima ništa. Skoro ništa. Kad sam razmišljao o ovim ljudima, pomislio sam, super imati ovakve ljude oko sebe, ili? Ljude koji bi su ustrajni ili istrajni u tome da urade nešto za mene. Super je imati ljude koji su, bi žrtvovali svoje vreme za mene. Znači, super je imati tako društvo oko mene. Da bi mene donele do Isusa. Na koji način ovo mislim? Kako mogu nekog dovesti do Isusa? Ili? Ne mogu sad otići na ulicu pa lako da ga vučem. Ili? Ali možemo jednom super stvari. Molitvom. Molitvom možemo dovesti ljude do Isusa. Čak i one koji su hrišćani. Svi mi imamo probleme. Svi mi smo ponekad paralizovani na neki način. I svima nama je potrebno da nas neko dovede nekad do Isusa. Jeste, verujemo u Isusa. Ali treba neko da se nekad moli za nas. Apostol Pavle je često svojim poslanicama rekao, hej, molite se za nas. Jer je tražio od vjernika, molite se za nas. U ovim problemima, molite se za nas. Dok sam tako razmišljao, kako bi super biti u ovakvom društvu i sve, osjećao sam se ovako kao da sam sebičan. A šta je u vezi mene? Da li sam ja prijatelj ljudima na ovaj način? Da li sam istrajan ili uporan u molitvi za druge? Da li sam spreman uvek da žrtvujem svoje vreme, znači u molitvi, u tome da dovodim druge pred Isusa, tuđe potrebe, pred Isusa?
da li imam uvek veru u to da Isus može to da uradi? Znači, treba da verujemo u Isusa, znači ne da imamo veru u našu molitvu, to nije neka magija, razumete? Mi treba da verujemo onome i u onoga kome se molimo. Na njemu i poslije da uradi to delo, ako je po njegove volji. Svi su mi s vremena na vrijeme hromi. I sa problemima. Treba da budemo spremni da se molimo jedan za drugog, da usmeravamo oči, fokus, pogled jedan drugog na Isusa. Jer toliko stvari se dešava u ovom životu. Čak i dobre stvari mogu da skrenu tvoj pogled sa Isusa. Jeli? Dobio sam, ne znam ja, ovo i ono, ovaj i ovaj blagoslovi. I toliko sam zaokupiran tim stvarima da zaborim da ono, Isusa. Kao Isus. A da, Isuse, stvarno hvala ti. Ne, zaboravimo nekad. Mislim, ja govorim, ne mogu kažem da za vaše živote. Ja mogu kažem samo moj život. Padnem nekad u tome. Padnem nekad u tome da budem istrajan za druge. Padnem nekad u tome da zaista želim da žrtvujem svoje vreme za druge. A Biblija nas uči tome. Ja mislim da bez zaista možemo da nazovemo ove osobe prijateljima ovog čoveka. Bez obzira da li su se poznavali pre ili nisu. Oni su doveli ovu osobu pred Isusa. Oni su njegovi prijatelji. Naši prijatelji, naši pravi prijatelji su oni koji nas približavaju Isusu. Koji naše oči, naše misli, naš fokus usmeravaju ka Isusu. Jer sve ostalo je prolazno. Isus se ne menja. Ako nemaš takve prijatelje koji te dovode pred Isusa, potraži takve prijatelje. Nađi takve prijatelje. E, zaista je blagoslov. Zaista je blagoslov kad u svom životu kao hrišćanin možeš da kažeš nekom, ej, moli se za mene. Prolazim kroz ovo i ovaj problem i moli se za mene. I lakše je kad su dvoje ili troje u nečemu se mole zajedno kad jedan sam prolazi u problemu. Neka nam Bog da zaista srce za one koji su u potrebi. Ne samo da vidimo i prođemo dalje, nego da samo znamo da usmerimo osobe ka Isusu. I šta se desilo? Znači, spustili su Isusa, spustili su čoveka pred Isusa. Izvinite. I šta Isus kaže? Sinko, opraštaju ti se gresi. Stvarno to piše. Možda neko od učenika pomislio tamo kao, hej Isuse, ne može da hoda. Možda neko pomislio, hej Isuse, pogrešio nešto, tu loše vidi. Kako šta, kakvi gresi? Pa čovjek ne može da hoda. Mislim, kao, Isuse. Isus je znao da ovaj čovjek ima fizički problem. Isus zna da ti imaš fizički problem. I koji fizički problem, ako ga imaš. Ako nema, super, hvala Bogu. Ali Isus je vidio jedan veći problem u životu ovog čoveka. Vidio je da mu treba nešto mnogo ozbiljnije. Treba mu neki ozbiljniji lijek. Treba mu oproštaj od greha. I to je velik problem. Greh nas odvaja od Boga. I zato je sve ovo... Ovo je haos u svetu zbog greha. Adam kad je pao, kako često spominjemo Adama, ali? Mislim, ako se propovedovanica se često spominje. Adam kada je pao, ili kada je u svojoj neposlušnosti prema Bogu, greh je ušao u čovečanstvo, čoveči rod. I do onda je prekinuta veza sa Bogom. Znači, ono... I Bog u svojoj ljubavi nije hteo da ostane na tome. Nije hteo da ostane na tome da mi njegovo stvorenje budemo bez njega. Želio da ima zajedništvo sa nama. Poslao je svog sina Isusa Hrista
da umre za nas, da umre mesto nas, za naše grehe. I veruje, ovo znate sve, ali toliko je dobro setiti se toga ponovo. Da je Isus umro za moje grehe. Moji grehe su oprošteni ako primim to od njega. Ako primim taj, to delo, njegovo delo, taj, ili taj, to rešenje za moj problem. Jeli? Imamo jednu bolest, zove se greh. A Isus je lek. Znači, ako nisi Hristijan večeras, ako nisi prihvatio Isusa kao svog spasitelja, imaš jedan problem. Problem je da si odvojen od Boga. Ivan 3.16. To je prvi stih, mislim, koji sam naučio. Jer Bog tako vole ovaj svet da je dao svog jedinog sina, da svako ko veruje u njega ne umre, nego ima večan život. Ne moraš da umreš. Ne moraš da budeš večno odvojen od Boga. Isus je došao da reši tvoj problem. Da ti oprosti grehe. I nekad mislim kao, pa Isuse, pa nisam na ovom mislio, nisam mislio da ovako radiš u mom životu. Pa, jer mi vidimo samo fizički, ili uglavnom, jer vidimo samo fizički, Bog vidi nešto drugačije. Isus vidi mnogo dublje u našim životima i na drugačiji način radi u našim životima. Pitanje je nekad da li želimo da prihvatimo njegovo rešenje. Nekad toliko bežimo od toga što... Ovaj čovek... Ja sam sreo ljude koji, kad im ponudiš Isusa, kad im kažeš o spasenju, kao, počnu da se otimaju, da se koprcaju. Kao, pa ne, treba mi to. Možda ovaj uzeti, tu prvo pomislio, pa Isuse, noge, ne grehe. Ali Isus je rešio da oprosti njegove grehe. I posle toga vidimo da mu je rekao, ustani i hodaj. Bogu je prioritet da tebe reši duhovno. Posle fizički. I nekad stvarno se usredsredimo na te fizičke stvari da opet izgubimo fokus, izgubimo pogled. Znači, naš pogled se skrene sa Isusa i ostanemo na sebi i gledamo kao, šta ću ja sa ovim? To nije ono što Isus želi od tebe. Isus želi da se ti okreneš njemu, a ostalo je njegovo, neće da on reši. I duhovno, i fizički. Tako da se vratimo na ovu četvoricu. Ako imaš neku službu ili neki poziv u svom životu i znaš da Bog želi da te koristi, budi uporan, budi ustrajan u tome. Onome na što te je Bog pozvao. Šta god da je to. Vidimo da ova četvorica, znači ne vidimo u stvari njihova imena, nisu prozvani. Njihova imena nikad nećemo, mislim, znacimo ih jedno možda, ali nemoj tražiti da budeš poznat. Radi svoje delo. Radi ono što te je Bog pozvao. Budi istrajan u tome. I vidjet ćeš Božji blagoslov. Oni su oko iz ptiće, ili ova četvorica, su bili tamo kada je Bog izlečio, znači kada je oprostio grehe, izlečio tog čoveka. Videli su Božje delo. Ja verujem da je to blagoslov svakom životu kad vidiš da samo da Bog radi. Onako svojim očima vidiš da se nešto dešava. Treba budemo istrajni u našim kako zove, u delu za Boga. Možda ćeš dobiti dobacivanje neka sa strane. Hej, pa šta će ti to? Šta će ti Isus? Idi napred. Idi napred, idi do ulaza u kuću. Ako ne može, onda uđi kroz krov. Ali idi prema Isusu i radi ono na što te Bog pozvao. Ako ne znaš šta te Bog pozvao, onda samo sledi njega. Ništa drugo. Na to nas je sve Bog pozvao. Da sledimo njega. Gospodi, se hvala tvoje milosti. Hvala na tvojoj ljubavi i dobroti, Oče nebeski, molim te da samo da nam daš srce za osobe oko nas. Samo da budemo jedan drugome samo kao
table koje pokazuju na tebe. Da ne budu bitna naša imena. Da ne budu bitno, da ne bude bitno gde smo i ko smo. Nego samo da dovodimo jedan drugoga pred tebe i samo u našim molitvama, u našim razgovorima sa tobom, Isuse, da dovodimo jedan drugoga pred tebe, Isuse. Molim te da nam daš srce, da nam daš istrajnost, da nam daš snagu, Oče. Molim te, Isuse, daj nam veru. Pomozi našoj neveri. Hvala ti, Oče nebeski. Amen.